Kako zapaliti čumur? Neko loži prvo drva, pa odozgo čumur. Ovo je neka, kažu, nova metoda. Prvo čumur dole, a odozgo zapališ drva. I kažu da je to efikasnije. Da li je? Vidjet ćemo sad. Ovo zapalimo. I kad to plane, stvori se žar, on će zapaliti i ugalj. Sad, hoće li to biti kako treba? Neće li? Vidjet ćemo sad dok plane. Da li je to efikasno, koliko ljudi kažu. Naložili smo vatru. Da vidimo sad ovu metodu. Stručnjak kaže da je to tako bolje. Naložiš na čumuru i čumur plane. A ne ono što lože pa odozgo čumur i onda zaglase vatru. Ono dimi 100 dana. Ovako plane bez dima. Probajte. Pa vidit ćemo kako izgleda. Kako će izgleda to, jel?